Jovan Sterija Popović, Džandrljiv muž ili Koja je dobra žena? Veselo pozorište u tri dejstva. Lica: Maksim, marveni trgovac, Sofija, žena mu, Leposava, kći mu od prve žene, Maksimova braća, Jevrem, penzionisani oficir, Nikola, rukodelac. Maga, Nikolina žena, Mita, kum Maksimov, Svetozar, pisar i Sofin srodnik. Dejstvo prvo. Soba kod Maksima. Sofija i Leposava. Sofija sprema koješta po sobi. Bogati Leposava, kako te nije sramota, velika devojka, pa tako nespremljeno po kući. Leposava: ja dosta rastrebljujem. Sofija: zašto nisi sobu počistila, nego kako smo ručali i sad stoji svinjac? Šta bi bilo da takav stran čovjek u kuću uđe? Utire astal i lupa stolice. Gledaj, gledaj, toliki prah. Leposava: već u ovoj kući drugo ništa da ne radi čovjek, nego da paja i briše. Sofija: pa da ostavimo, da nam se svet smeje. Sramota je, devojko, i pomisliti to. Kamol da izrekneš? Teško svakoj koja ne ljubi čistoću. Šta si onu mast metnula na policu? Da diraju mačke? Zar je njoj onda mesto? Leposava: u hitosti ostavila sam, pa sam posle zaboravila. Sofija: žalosno je za svaku kuću gde nema reda. Briše figure. Gle, gle, toliki prah. Leposava: ala ste vi, Bože, sve da vam je kao iz kutije. Sofija: nije nego da se udaviš u đubretu. Idi pogasi onu vatru, da ne gore drva za uzalud. Leposava odlazi. Sofija za njom. I ono brašno da se pokupi. Badava, čovjek mora svuda sam da zaviri, jer inače gotova šteta. Uzme šav i počne kod prozora raditi. Druga scena, Maksim, Sofija. Drugo, Maksim, Sofija. Maksim: u ovoj kući mora sve naopako da ide. Sofija: šta se dogodilo? Maksim: šta se dogodilo? Zavukla si se u sobu da te ne opali sunce. Sofija: tek što sam ušla. Maksim: provrednila se žena šavom, a napolju kako Bog da. Sofija: juče si psovao što ne šijem. Maksim: da vrag nosi i s tvojim poslom i s tvojim redom. Sofija: hoćeš da dam drugome da šije? Maksim: da Bog me. Kod vas dve da plaćem još. Sofija: tako i ja kažem. Maksim: hoćeš ostaviti te trice? Sofija: ja mislim da sam posao svršila. Maksim: svršila kao naopako. Kako si metnula onaj pepeo? Sofija: kao što si kazao. Maksim: onda je njemu mesto. Nisam li 100 puta govorio da se meće pored odžaka? Sofija: ja sam čula u kraju do oluka, ali ako ti nije tu po volji, lako ću ga premesiti. Maksim: tako je. Sad idi, te kvari na novo haljine. To nije moglo biti iz početka, nego da se opet dangubi. Sofija: za Boga, kad ne kažeš upravo kako ti je volja, nego čas ovako, čas onako. Maksim: sad sam ja kriv što ti ne valjaš. Šta ste dirali u ono bure? Sofija: kazala sam da se spusti u podrum, da se ne rasuši. Maksim: da sam ti zapovedio, ti to ne bi učinila. Sofija: kad ne spremam, opet psuješ. Maksim: u moje poslove da mi se niko ne meša. Eno ste mi i pero zabacili. Sofija: u fioki je.
Ostavila sam ga da se ne izgubi. Maksim. Tako, tražim da poludim. Sofija. Zašto mi nisi pitao? Maksim. Da kako? Da ostavim sav posao, pa da pitam milostivu gospođu gde ću što naći. Ti da ne diraš u moje stvari, jesi li me razumela? Sofija. Opet moram da zabeležim što se troši. Maksim. Teško meni i mom beleženju. Vidim ja moje dobro jutro. Žena vredna i uredna, a kad tamo na svakoj strani crna šteta. Evo se i daske oglođale od teška trvenja. Sofija. Ne možemo sedeti u svinjcu. Maksim. Znam, znam, samo s lica neka je čisto, a inače, kako je Bog dao. Tamo merdevine leže, hoće čovjek vrat preko njih da slomije, ali je preče sobu prati nego koje šta spremati. Sofija. Ti si kazao da ti još trebaju. Maksim. Ako sam kazao juče, to da se godinu dana ne dignu. Ali naravno, lakše je sedeti kod prozora i šiti. Sofija ustane. Šta želiš da radim? Maksim. Sedi, sedi, pa šiji, da ti ne izgori belo lice. Teško meni to, ja znam. Odlazi. Sofija sama. Sam Bog može tebi ugoditi. Ako što uradim, ne valja. Ako ne uradim, opet ne valja. Ako hodim, ne valja. Ako sednem, ne valja. Ako stojim, ne valja. Ako je belo, zašto je belo? A ako je crno, zašto nije belo? Ako čutim, zašto ne govorim? Ako progovorim, šta toročeš koješta? Ovakve naravi valjda nema nigde na svetu. Treće. Jevrem i Sofija. Jevrem. Kad jedan bombardira, drugi rado reterira. Ostavljajući kapu nastal. Psuje Maksa, ne šali se. Sofija. Smeši se i slože ramenima. Jevrem. Rekao bi čovjek, čitavu brigadu egzercira. Tako se razvikao. Sofija. A šta ćete? Ja gledam što je pravo. Da mu ugodim, ali on se srdi te srdi. Već ne znam kako ću. Jevrem. Hehe, još je stari Maksa. Snaho, on je džandrljiv. Ali sa džandrljivim čovjekom ne možeš drugojače, nego pustiti ga neka bombardira, ali ne izlaziti iz svojih šančeva. Sofija. Žao mi je samo što se ljuti, kad ja svašta činim. Jevrem. Maksa je čovjek koji i neprestano upaljenim fitiljom hodi. Sedne. Hoće li po koji put da začuti? Sofija. To ne. Ali uvek poštogod nađe zašto će psovati. Jevrem. Opet se malo popravio. U detinjstvu za ništa se naburi, pa ne možeš reč od njega da izvučeš. Zato su ga i prozvala deca srdilo burilo. Kad je god praznik, on neće da ruča. Zovi ga, moli ga, udri ga, on ćuti. Mati pokojna imala je dosta nevolje s njime, ali subordinacije nikako. Sofija. Šta znam, da je vaše naravi volela bih. Jevrem. E, sa mnom se moglo komandirati, kako si htela. Zato sam docnije i mogu avansirati. No pod priklad, evo komandanta. Maksim i pređašnji. Maksim Sofiji. Sediš, sediš. Sofija ustane. A šta ću za Boga? Maksim, lezi, te odmori tvoje kosti. Strunila si se. Sofija, nećeš da plaćaš švaljama, a nepravo ti je što šijem. Maksim, kad treba drugo raditi, onda te je napao šav. Ja moram propasti kod takve žene. Šta si imala kupovati gvozdeni lonac?
nije ti po volji od zemlje. Sofija, psuješ što se drva troše ili kad se koji sud razbije, pa sam mislila da će ovako bolje biti. Maksim, a što se novci izdaju? Ja sam baš nesrećan čovjek. Kud god se okrenem, vidim štetu. Ah, sirota Perso, nisam to znao uvažavati. Ona me je kukavna slušala kao cara. Jevrem, pa si i nju kinio dok nije umrla. Maksim, ti se u moje poslove ne mešaj. Jevrem, komandant mora imati propise. Kako će komandirati, inače je demoralizacija gotova. Maksim, idi u tvoju regimentu, pa komandiraj kako znaš. Ovde sam ja, gospodar. Jevrem, varaš se, u kućevnoj regimenti žena je polkovnik. General muž izdaje istina zapovesti, ali tek žena komandira i ceo polk poznaje polkovnika za gospodara. Maksim, zato mi tako i peva sreća. Otkad je ona u kući, sluga mora da dobije vina kad ruča. Sofija, ja mislim bolje je tako nego da krade gde što dočepa. Maksim, dakako, mora ključ od podruma da stoji u vrati, zašto je milosivoj gospođi teško svaki čas zatvarati i otvarati. Sofija, od kućnog apustahije ne možeš sačuvati. Sam si pripovedao kako si našao puno cevi u buretu. Sada toga nema. Maksim, pa da bog me, sad stoji čaša u podrumu. Ti ćeš me dovesti do pasa, to ja znam. Sofija, ako želiš, ja mu neću davati više i podrum ću držati zatvoren. Maksim, o, sad ćeš mu kidati, kad si ga jedanput naučila. Sad sluga mora da ima urednu večeru. Sofija sleže ramenima. Maksim, dakako, kuvaj mu samo lepo, da te posle pripoveda kako si dobra gospođa. Sofija, ostavi se, bogati. Taj kod moga se je oca tako radilo, pa je bilo dobro. Maksim, proklet bio čas kad si ti stupila u moju kuću, to ja znam. Jevrem, no, Makso, sad pod priklad. Maksim, šta si me ti opet zaopucao s tvojim egzercirom? Hoće ga da je sasvim pokvariš. Jevrem, Sofija ima najbolju konduitu. Maksim, ima vraga, da je nosi kad sam ju poznao. Odlazi. Jevrem, a, neprijatelj je preoteo mah. Ja stupam s tobom u alijansiju. Sofija, eto, vidite, braca, sad kako ću da mu ugodim? Jevrem, kad defenzivno stanje ne pomaže, onda se radi ofenzivno. Nije samo jedanput dobijena bitka drznovenim napadom. Zato treba operacije promeniti. Prvo i prvo, da se načine jaki reduti, da u slučaju nužde možeš reterirati bez opasnosti, pa onda napred, centrum, desno i levo krilo, sve treba točno da djejstvuje. Međutim, ću ja kao sojuznik s druge strane načiniti diverziju. Tako će neprijatelj ili kapitulirati ili konačno biti pobeđen. Dakle, slušaj plan operacije. Sofija, boga mi, ja niti razumem vaše komande, niti ću s njime rat voditi. Ako se lepim ne od dobrovolji, trpit ću. Da šta znam kad mi je tako Bog dao? Jevrem, ni pošto, ko neprestano pred neprijateljem beži, pokazuje svoju slabost i on ide da ga većma gnječi. Ali kako staneš kuražno i okreneš mu bajonete, da vidiš kako se odmah u pamet uzme. Dobiješ li pak prvu bitku, onda ostale lako idu. Dakle, neprijatelj se približuje, alarm, plenkeri napred, infanterija, kavalerija, artilerija, sve udviženije. Napred, stupaj na štiki.
Evo si dobila bitku. Sofija smeši se. Vi, braca, s takvom vatrom komandirate kao da ste u sled batalije. Ali Maksa nije ljubitelj vojske. Kako se vidi, odmah beži. Jevrem, tim bolje. No sad k tijelu. Komandu u kući primit ćeš ti. Što rekneš, treba da se izvrši. Ko se tome usprotivi, odmah pod vojni sud, jer je stanje opsadno. Jesi li me razumela? Oca ćeš ti zapovedati, a Maksa će slušati. Sofija, ha, braca. Jevrem, vojni zakoni ne trpe ni a, ni druga prijemčanija, nego počijenije mora biti bezuslovno. Marš, marš, stoj, stoj. Kad izdaš kakvu zapovest, budi postojana. Niti se daj zaplašiti psovkom ili pretnjom. Sofija, ja to niti hoću, niti smem, braca. Jevrem, de, prokušaj jedan put, dva puta li. Pak ćeš vidjeti da sam ti dobro sovjetovao. Sofija smeši se. Ali ako okupi tući, a ja nisam rada da se taj običaj uvodi. Jevrem, jesam li ti kazao da se sila odbija silom? Samo mu pokaži da štap ima dva kraja, pa ćeš vidjeti kako će odmah reterirati. Sofija, moja narav nije za to. Pre bih mogla kakvu šalu preduzeti. Jevrem, dobro, pokušaj od šale, pa ćeš vidjeti da je sredstvo dobro. Sofija, kad bi probitačno bilo s džandrljivim čovjekom šaliti se, vi znate. Jevrem, ne boj se ništa, ja sam tvoj sojuznik. Nas dvoje jači smo od njega. Sofija, to bi bilo so zakletije, a vi znate koji pravi tajne dogovore protiv opštega mira. Jevrem, protiv mira, tako je. Ali koji se žrtvuje da se poredak održi. Dobija dekoracije. Dosta. Što god vidiš da si dobro uradila, ostani pri tome postojana. Rečima i prednjom ne daj se poplašiti, dokle i sam ne uvidi da je krivo imao. Dva put, tri put tako, pa će se odlučiti. Sofija, samo da ne učinimo gore. Jevrem, gore ne može biti, nego što ti je. Evo ga gde viče, sada me ne osramotiš. Sofija, braca, na vašu riziku. Jevrem, ne boj se, ti si žena. A žene imaju opasnije oružje nego što su topovi i raketle. Maksim, pređašnji. Maksim, šta si imala kupovati ono meso? Sofija, treba za večeru. Maksim, a gdje je od podne? Sofija, pojelo se sve. Maksim, ti si nesreća, sediš tu da te vide oficiri, a napolju neka se razmeće i razlači. Jevrem namiguje Sofiji. Sofija, ja mislim da ne znam šta se po kući čini. Maksim, znaš vraga da te nosi, neće se kuvati. Sofija, a šta ćemo jesti? Maksim, ništa. Sofija, onda bi opet psovao. Maksim, psujem jer imam neurednu ženu. Samo skuvaj pa ćeš vidjeti šta će te snaći. Sofija, kojoj Jevrem namiguje. Ali ja hoću. Maksim, začuđen. Šta? Sofija, ja hoću. Maksim, kako ti to govoriš? Sofija, ja sam gospođa u kujni. Jevrem ide ponosno po sobi i lagano pljeska rukama. Bravo, bravo. Sofija, ti gledaj svoj posao, a u kujni, ako ne bude reda, ja kriva. Maksim, dakle, da kuvaš? Sofija, mora se kuvati, kad je tolika kuća. Maksim,
Nema luka i hleba. Sofija. Ćuti, ćuti, bogati. Tako te povaroši i zovu leb i luk. Maksim. Šta marim ja za svet? U mojoj sam kući ja, gospodar. Sofija. Teško svakom onome koji ne mari šta svet u njemu govori. Maksim. Kuvati se neće. Sofija. Ali ja hoću. Jevrem. Pravo, snaho. Maksim, Jevremu. A šta ti tu? Jevrem. Kad komandant ne razume komandu, onda se mjesto njega postavlja drugi. Maksim. Ti nju kvariš. Jevrem. Ja sam samo od generalštaba. Maksim. U kući te ne potrebujem, kad si takvi. Jevrem. Onda ja ću plakati. I ne zaslužuješ da ti skoro dođem. Uzme kapu, smešeći se. Snaho, neprijatelj reterira. Čuvaj dobro pozicije, pobjeda je naša. Zbogom, Makso, i želim ti bolju pamet. Odlazi. Maksim. Lepo si počela. Sofija. Nemoj tako, Makso. Da ti znaš da ja svom dušom idem da ti ugodim. Nit me vidi šetnja, nit me vidi čestito crkva, pa sve ti nije pravo. Maksim. Al da kuvaš što hoćeš. Sofija. Da za Boga ne kuvam sebe radi. Pristupim umiljato. Ne boj se, ne boj se, nećemo propasti. Maksim. Idi od mene. Sofija. Zar se ti srdiš? Maksim. Idi kad ti kažem, dok si čitava. Maga pređašnji. Maga. Nebrižljivo obučena i neočešljena u papučama, kad ide vuče noge i reči razlači. Pomozi Bog, braco. Maksim. Evo pametne i valjane gazdarice. Šta si ti danas kuvala, Mago? Maga. Boga mi nisam ništa. Eto, mrzilo me ići na pijacu. Maksim. To je žena. A ne da rasturi kuću. Sofija. Pa šta ste ručali? Maga. Uzela sam eto malo sira, a od juče ostalo je i malo kupusa. Sofija. Ne psuje li te braca Nika? Maga. Eto, psuje, ali ja ćutim. Pa ga tako i prođe. Eto, ljutina. Sofija. To je dobro. Maksim. Nije nego da razglavi vilice kao ti. Sofija. Magi. Šta ti radi dete? Maga. Boga mi još jednako strada. Pišti, pišti po celu noć. Noća sam dva put morala ustajati. Tako sam eto lomna. Sofija. Kako bi bilo da ga svaki dan po dva put kupaš? Maga. E ko će toliku vodu grejati? Sofija. Opet je bolje nego slušati pisku. Maga. Dao Bog te dobro spavam, pa slabo i čujem. Moj se često ljuti, ali šta ću kad ne mogu, eto, da se razbudim? Sofija. A dete plače? Maga. Ljulja ga, eto, Nikola. Sofija, Maksimu. A da li bi ti zaljuljao dete? Maksim. Nije nego da te metnem u kavez, pa da ti samo lepa jela donosim. Maga. E Bože, braco, pa zašto ne bi koji put i dete zaljuljali? Mi, sirote, po vazdan klancamo, čas ovamo, čas onamo, eto, spadoh s nogu. Leposava pređašnji. Leposava. Strina, plače vam dete. Maga. Eto, sad ću. Leposava odlazi. Maga. Što sam došla? Bogati seko, kako se kuva eto voće u pari? Sofija. Metne se u staklo što hoćeš. Pa onda se pospe podosta šećera i zatvori dobro krpom, a preko nje bešikom.
Posle se metne u slamu, pa se tako kuva polagano. Maga. Nisam eto znala za slamu. Sofija. Samo treba isti i ja kuvati. Maga. Htela sam eto još juče kuvati, ali nisam mogla dospeti da dođem. Lepo sam eto složila još prekjučer u čaše. Sofija. Još prekjučer? E, seko, to se već pokvarilo. Maga. Šta govoriš? Sofija. Ono treba odmah kuvati, kako se složi. A ovako mora prokisnuti. Maga. O, teško si ga meni, šta ću sada radim? Leposava pređašnji. Leposava. Strina, hajdete, zacenilo se dete od plača. Maga. Evo me odmah. Leposava odlazi. Maga. Pa ne može se pomoći. Sofija. Ne može. Maga. O, teško meni, toliki eto šećer. Ako čuje Nikola, ubiće me. A došla bih bila ranije nego sam se eto zabunila bila s pređom. Sofija. Da si meni kazala, pa bih ti mogla srediti. Maga. Smetnula sam suma. Ne možeš eto na svaku stranu. Opet onaj moj ljut. Pa kud ću pre? Da mi je ko da mi pomogne, nego ona jedna, eto, devojka ne zna ni ona sirota šta će. Ju, da idem, plače mi dete. Ustane. Pa veliš eto da bacim. Sofija. A da šta znaš? Maga. Oho, kako sam pogrešila. Aratosti, eto, i pekmeza i svega. Ne znam što sam i počinjala, kad mi je eto toliki postao na glavi. Maksim. Mago, zaboravila si na dete? Maga. Ju, pravo kažete. Idem da vidim šta siroto radi. Zbogom. O, teško si ga meni. Odlazi. Sofija. Šta bi radio da ti je ovakva žena? Maksim. Opet je bolja od tebe. Nije trošljiva, nije besna, nego čuti pa sedi kod kuće. Niti traži svaki dan kolača kao tvoje gospodstvo. Sofija. Čuti, bogati. Ko te čuje, mislio bi, Bog zna šta se tu troši. Maksim. Nego nije. Svetozar pređašnji. Svetozar. Pomozi vam Bog. Sofija. Bog ti dobro dao, Svetozare. Otkud te sreće? Svetozar. Eto se i ja zakanio malo. Sofija. Sedi. Sednu. Šta radi mama? Svetozar. Hvala Bogu, zdrava je. Pozdravila vas i ona i Kata. Sofija. Blagodarim. Zašto ne dođu za Boga? Svetozar. E, znate, ženske rabote. Čas ovo, čas ono, pa ne mogu da stignu. Sofija. A što tebe nema? Svetozar. Pa znate, kad je čovjek u službi, i sad ne bih došao da nemam jednu lepu poruku. Sofija. Ta bogati, a šta će to biti? Svetozar. Kata navalila odavno, a i ja sam želeo da damo jedan bal. Sofija. Gle, gle. Svetozar. Pa sam došao i vas pozvati. Maksim. Za nas nije bal. Svetozar. Zašto? Maksim. Poslovi, ne znamo gde nam je glava. Svetozar. Bar za ljubav Leposavinu. Maksim. Ima ona dosta zabave kod kuće. Svetozar. Ali opet u društvu. Maksim. Društvo nije najveća sreća. Svetozar. Ta o sreći i ja ne govorim. Maksim. Društvo daje često povoda da se čovjek kaje. Svetozar. Ja mislim kad je kod svojih. Maksim. Najbolje je čuvati svoju kuću. Svetozar. Ta doći ćemo mi, doći ćemo.
Maksim nepovoljno. Gle jako. Sofija, Maksa se šali. I ti misliš tako je. Maksim, ja nemam kad šaliti se. Sofija, hoće li biti mnogo? Svetozar, prilično. Već Kata ne zna šta će. Sofija, e, devojka je, pa joj se mili. Maksim, zar devojka nema drugoga posla? Sofija, njoj je ovo sad najmilije. A, Svetozare? Svetozar, tako je. Maksim, nije ona kriva, nego oni što dopuštaju. Svetozar, da šta će? Treba i oni nama da učine što po volji. Maksim, hajde, hajde, trošite novce. Svetozar, ta nisu ni tu hiljade. Maksim, ko ne čuva paru, neće umeti ni hiljade sačuvati. Sofija, a već ti opet, svakoga da učiš, neka radi kako ko hoće. Svetozar, dakle, mi ćemo vas očekivati na bal. Sofija, mi ćemo uzeti slobodu. Maksim, samo ako se što ne dogodi. Sofija, e, na svaki način, na svaki način. Maksim, nama bi inače bilo žao. Sofija, možete se zacelo nadati. Svetozar, dakle, ja se praštam. Sofija, zbogom, Svetozare, pozdravi kod kuće. Svetozar, hoću, blagodarim. Odlazi. Maksim, ti si skot. Sofija, šta ti je sad? Maksim, da te stisnem za gušu pa da ti kažem šta mi je. Kakav te bal snašao, goropadnice, kakav bal? Sofija, kod svojih ljudi. Maksim, neću nikod koga, razumeš li? Sofija, bar tu nećeš trošiti. Maksim, neću. Da šta ću? A haljine se neće praviti, cvetovi se neće kupovati. Kad sam ja još na bal išao, za mene je bal. Sofija, pa ti nemoj, ići ću ja sa Leposavom. Maksim, idete da mi kvariš. Sofija, da su balovi škodljivi, ne bi ih ljudi držali. Maksim, dosta, ja neću ići. Sofija, kako ti je volja? Maksim, ali nećeš ni ti. Sofija, ja moram. Maksim, preko moje volje. Sofija, tvoju volju znam kad treba slušati. Ali ovdje nemaš pravo. Za sebe. Ej, braca Jevreme, sad da si mi. Maksim, i ti hoćeš? Sofija, na svaki način. Maksim, uzme štap. Hoćeš? Sofija, štap je za skotove, ali ne za ljude. Maksim, štap je za svakoga koji ne sluša. Za mane. Hoćeš li? Sofija pokazuje stolicu. Pitaj ovu. Maksim, a šta znači to? Sofija, eto šta znači. Ako je došlo do toga da se moramo tući, onda ću ja iskati od nje pomoći. Maksim, svoga muža stolicom? Sofija, Bože sahrani, žena treba muža da počituje, samo ne treba ni on da se zaboravlja. Maksim, imaš li more pameti da na bal ideš? Sofija, bez pameti ljudi ne idu na bal. Maksim, šta si ti? Jesi li ti grofica ili baronica? Ne gledaš našu sirotinju. Sofija, čuješ, Makso, ti imaš dece. Moramo živjeti s ljudima. Da kako misliš devojku udati? Maksim, s balovima da je udam. Sofija, balovi nisu ni izmišljeni da egave ljude, nego da se momci s devojkama upoznaju. Tako je u svetu, pa šta ćemo? Maksim, i ja sam tebe na balu upoznao.
Sofija. Može biti da bi bolje bilo da smo se pređe upoznali, no sad je izlišno reći o tom trošiti. Leposava pređašnji. Sofija. Prepravi se, Leposava, da idemo na bal. Maksim. Jesi li ti poludela, more ženo? Sofija. Kažem ti, ti ostani kod kuće. Ako te mrzi, ići ćemo nas dve. Leposava. Kako ću ići kad nemam ni belu haljinu? Maksim. Eto, jesam li kazao? Sofija. Pa? Treba joj kupiti, da kako? Maksim. I na to da se novci troše. Sofija. Ko ima dece, treba da ih drži čestito, ako nije rad da mu se pokvare. Maksim. Jest, neka ih diže na visoko, da ih ni vrag zaprositi ne sme. Dosta haljinu joj neću kupiti. Sofija. A ono ću joj kupiti ja. Maksim. More, jesi li ti poludela danas? Sofija. To zaista nisam. Ali kao gazdarica od kuće, treba da se za kuću i brinem. Hajde, Leposava. Maksim stane pred nju. Kuda ćeš? Sofija. Da kupim devojki haljinu. Maksim. To neće biti danas. Sofija. Pomisli, čoveče, da ja neću meni, nego tvom detetu. To mora da bude. Maksim uzme štap. Ali to ne mora da bude kad ja kažem. Sofija. Zaboravio si onu poslovicu o stolici. Maksim. O, prokleto đavoljsko koleno, i ko te dovede na moj vrat? Sofija. Sram da te bude. Napao činiti da mu se svet smeje. Šta si tražio, čestitu ženu, kad si takve naravi? Misliš li i mene kao onu prvu? O, varaš se, dragi, prećemo se rastaviti. Odlazi sa Leposavom. Maksim sam. Sad ona mene još psuje. I ona je čestita, samo ja ne valjam. Tako je kad joj se popušta. Ali kako se bila razrogačila, još bi ona mene tukla. Da sama ide na bal, smem li je pustiti? A kakva je, ona bi to i učinila. Ej, prokleta ti duša bila, do čega me pod starost dovede? Kum, stupi. Maksim. Kum. Pomozi Bog, kum Makso. Maksim. Bog ti dobro dao, kume. Kum. Kako je, kume? Maksim. Naopako. Kum. Šta je? Maksim. Ne pitaj, molim te. Kum. Da nisi štetovao na svinjama? Maksim. Bolje i to, nego što mi dođe đavo na glavu. Kum. Biće moja kuma? Maksim. Nisi venčao ženu, nego đavola, vampira, vukodlaka. Povazdan gotovi, povazdan mesi, sad ovo, sad ono. Kum. Blago tebi, kume. Maksim. Lepo blago, kad žena razmeće kuću. Kum. A moja ne da ni jesti. Ej, kako bih se rado s tobom menjao. Maksim. Opet mora biti bolja od moje. Kum. Ne govori, brate. Kad dođem kući, ne smem iskati da ručam, jer odmah polete tanjiri kao pljusak. Nego čutim. Pa ako donese što dobro, ako ne donese, opet dobro. Maksim. Bar se uštedi što. Kum. Jadna mi je ušteda. Zar ja znam šta se troši? Što joj je volja, ono kupuje. Pa opet baca kad se rasrdi. Za stalom, ako rekneš koju, 300 vila, i što ti ja znam, ako čutim, a ona, šta čuti, šta ne govoriš? Zašto si me uzeo kad mrziš na mene? Više bih puta pio i ja malo vina, ali ona, tako ja pijem vodu, pa nisam umrla. Kad pođem u podrum, a ona mi preko usta načini kredom belegu.
da ne mogu piti. Jedva se dosetim te prepravim sam krede u džepu, pa kad se napijem, a ja prevučem preko usta, da ne bi primetila. Maksim, dobar si domišljan, kume. Kum, dobar kao naopako. Jedan put, umjesto kredom, ona mi samo prstom prevuče preko usta, a ja siromah iskren prevučem kao što valja. Šta vidim? Kad iziđem iz podruma, usta bela, a ona kao ris na mene. Od tog doba nemam poštenja da idem sam u podrum, nego me uvek ona prati. Maksim, u mehanu kume kad ti dođe želja. Kum, e, moj brate, kad pođem od kuće, kad dođem kući, moraju da se pretresaju džepovi. Ama za najmanju paru moram da joj dam računa. O, sačuvajte, Božo, s takvom ženom živjeti. Maksim, opet mislim da je moja gora. Otojić mal me nije stolicom udarila. Kum, mal nije. To je još dobro. Kod mene ne ide tako nepouzdano, nego što naumi to i svrši. Maksim, kad je tako, to smo mi obojica nesrećni. Kako ću se pomoći, ja ne znam. Kad se psovke ne boji, ove je drugo badava. Kum, ja sam, hvala Bogu, pronašao jedan lek. Maksim, kakav lek? Kaži meni, tako ti vere. Kum, svakojako sam se mučio i kušao, ne bi li se popravila. Bre, čutao sam, bre, vikao sam, bre, pretio, badava. Sve zlo te zlo. Jedan put već obnevidim, pa uhvatim za kurjuk. Maksim, tako, tako. Kum, ali šta sam ti tek onda propatio? Povučem, a meni sva kika ostane u ruci. Groznica me čisto uhvati od straha, misleći da sam joj iščupao kurjuk, a ne sećam se da je kosa tuđa. Od onog doba zakleo sam se da neću ruku metnuti na nju. Lako se može dogoditi nesreća kakva, pa da stradam zbog nevaljalice. Maksim, ded bogati kume za taj lek. Kum, šta ti se čini, kakav je to lek? Maksim, da ti pravo kažem, ja ne znam. Psovka veliš ne pomaže, batina ne pomaže. Šta dakle pomaže? Kum, pesma. Kako to može pomoći? Kum, evo kako ona počne. Pa ubio ga Bog, đavo da ga nosi, kako sam se usrećila, bolje da sam crkla. Ja na to peva. Ti srce ne muči me, višim glasom podražavajući ženi. Ti si orjatin, ubio Bog i onaj čas kad sam te poznala. Peva, o samo daj mi mir, najvišim glasom kao žena. Ta ubio te Bog s nesrećom. Ta ti si nesreća bio, nesreća ćeš i ostati, sad ću te oklagijom, bile ti kožu odrale. Peva, pjenije mile, mojo je ljubevna pisma. Tako ona viče, a ja pevam, dok nema lakše, kao ono čovjek od velike bolesti. Posle mogu ići po kući raditi što hoću, samo se nekako kujne klonim, jer se bojim da se opet ne dimi. Maksim, šta to znači? Kum, šta znači? Dovedem jedan put i ja u mom veku gosta na ručak, ali njojzi nepravo, što joj nisam napred javio. Čekam, čekam, nema jela. Najposle promolim glavu kroz penđerčić da vidim šta je. Ali kad me odonud zviznu kume, pođoše mi suze na oči, a ja natrag. Pita me gost šta mi je. Jako se dimi kujna, odgovorim. Šta ćeš? Moraš da pokrivaš svoju sramotu. Ali od onog doba
sve se čuvam da se ne zadimi kujna, pa se ni u samu pesmu ne uzdam. Maksim. Moj kume, tvoj lek ne vredi ništa. Kakva je ova moja, još bi mi pomagala kad bih počeo pevati. Kum. Ko se ne uzda u pesmu, neka zviždi. Naprimjer, gde si bio pitango svetska, kud te vrag jednako nosi? Maksim. Dosta. Kuma mi, to dosta. Kod mene je druga fela od žene. A fela od zlih žena ima toliko koliko groznica. Jedna je hladna, druga je s vatrom, treća nema ni zimu ni vatru, ne znaš šta je. Moja ne viče po kući, ali opet mora da bude sve po njenoj volji. Sofija, se šarpom pređašnji. Maksim. Evo je, no jesi li kupila? Sofija. Jesam, i vrlo jeftino. Makso, ne bih se nadala. Maksim. Da, gledaj da mi time zamažeš oči. Sofija. Ne, zaista vrlo jeftino. Maksim. Bolje da si gledala kako ti stoje sudovi u kujni. Sofija. Ti se va kujnu ne brini. Ako ne bude sve u redu, moja sramota. Maksim. I moja šteta. Sofija. Ne verujem da si imao štete od mene. Maksim. Ta kuće mi veće štete nego što sam uzeo takvu raspikuću. Sofija. Ništa, ako ti kuću profučkam, zajedno ćemo gladovati. Maksim. Ej, pusti jezik. John bi njime mogla uglačati. Sofija. E, dosta, dosta. Nemoj bar pred stranim čovekom. Maksim. Jeli, lukava lisico, sve tražiš tragove da zabašuriš. Sofija. Dosta već jedan put, stidi se od kuma. Maksim. Šta da se stidim? I on ima takvu apsidu na vratu. Kum. Kamo sreća da mi je takva. Te bih i ja progledao kao moja braća. Maksim. Šta si stala kao lutka? Dopada ti se kako je kum lep. Sofija. E to je već mnogo. Jes čuo, Makso, budi i ti jedan put čovek. Maksim. Ja sam čovek. Ali ti si moja zla sreća. Sofija plače. Kad muž ne uvažava čas svoje supruge, kako će tražiti da i drugi počituje? Odlazi. Maksim. Plače li tvoja kume kad ne može da ti doskoči? Kum. Plače, nego onda ne ide ona napolje, nego ja. Moj kuma Makso, imaš blagu ženu, pa si se razmazio. A da ti je moja na glavi, znao bi šta je ris. Maksim. Pa hajde da se menjamo. Kum. Samo da može biti. Dao bih ti uz nju pola kuće. Maksim. Pa bi se posle kajao. Kum. Samo 3 dana da živiš s mojom. Maksim. Ama ja sam se s njome razgovarao. Ne vidi mi se tako opaka kao moja. Kum, već preseo bi ti razgovor samo da joj dopadne šaka. Sluškinja, ako je 3 dana presedela, to je mnogo. 4. dan ili je otera, ili ona sama pobegne. Maksim trese glavom. Trese glavom, hej, kod mene bih je ja oterao, ali ona ne da. Kum, pa ti kažem, kume, ti imaš anđela. Maksim. Đavola, kume, đavola, da ja stopim u lisičiju mast, pa da se od nje druge žene plaše kao konji od kurjačkog sala. Kum. Hajde, hajde, kume, nisi naišao na pravog đavola. Odlaze.